Dobar dan, dragi prijatelji, dobro mi došli na moj kanal i u moju kuhinju domaće i ukusno. Trenutno nismo u kuhinji, idemo na Zemunsku pijacu. Jeste da je kišni dan, danas nije baš za neku kupovinu, međutim uvek je pravo vreme za pijacu, pogotovo za Zemunsku, zato što idemo da kupimo neku finu ribu, zato što je ovde najbolja i najveća ponuda riba, uvek je fina i sveža, a može da se kupi direktno i od ovih alasa. Znači, sad ćemo da vidimo šta je u ponudi, pa nešto ćemo od toga da izaberemo i da nađemo. Evo, kad sam već ovde, da iskoristim priliku da mog prijatelja sa kanala Aleksandra Menjaka iz Zemuna pozdravim, pa Sale, možda se nađemo ovde negde nekad na kafici. Idemo sada pa da vidimo i kako izgledaju tezge i koja je ponuda današnje ribe na Zemunskoj pijaci. Pogledajte kako je ovdje ponuda. Evo, drugari, ja sam se vratio kući, a ovo je današnji naš maneken koga ćemo da punimo ovim povrćem, to jest ovim šampinjonima. Ja sam na pijaci, pošto sam video ove sveže, fine smeđe šampinjone, rešio da to bude smuđ punjen šampinjonima. E sad, njega ćemo da zapečemo u rerni, onako punjenog, a pre toga ćemo kratko da napravimo, da propržimo ovo povrće kojim ćemo da napunimo ovog našeg finog smuđa. Evo, sad ću vam pokazati šta imam ovde od potrebnih sastojaka, pa idemo u akciju. Evo ovako, sastojci su vrlo jednostavni. Imam 400 grama ovih smeđih šampinjona, mogu i oni beli ili neke druge pečurke po vašem izboru. Uglavnom, ovde imam oko 150-200 grama ovih sitnih, koje ću da nasečem sitno, oni će mi biti za punjenje, a ovi će biti garnirung pored ribe u pekaču. I evo ovako, imam jedan mladi beli luk, ove šampinjone koje ću sitno da nasečem, jedna šargarepa rendana i jedan otprilike ovako komad praznog luka, sitno naseckanog, treba nam malo peršuna i ja sam izabrao malo ovog čeri paradajza za isto garnirung oko ribe i domaći i ukusno začin kojeg sam sam napravio, on je 100% prirodan, bez ikakvih dodatih hemijskih sastojaka, čisto povrće i začini. Sada idemo odmah da pripremimo punjenje i selimo se za šporet. Dobra stvar kod ovog recepta je to što može da se pravi i na vodi, a i na ulju. Ovo povrće može da se isto na vodi, a ja ću to danas na ulju. Ok, idemo prvo ovako mladi beli luk i prazi luk. Dodamo i šargarepu, to blago posolim, da se što pre omekša. To ćemo ovako da prodistamo 5-6 minuta. Kada se povrće malo smekšalo, onda dodam i ovako nasečene šampinjone i sada ću odmah to da pobiberim i dodam najzdraviji začin kod nas, a to je domaće i ukusno. Ako jednu kašičicu. Za sada, kasnije ako bude trebalo dodat ću još. I to sada ovako još blago prodistam 5 do 10 minuta. I da bi se povrće još dodatno omekšalo, dodat ću malo vode. Tako. I to će biti naš nadev za smuđa.
Evo, tu je nadev i sad ćemo ovako. Sada ću ove preostale šampinjone, ovako isečene na polutke, da ubacim ovde sa strane, one će se lepo ispeći i ovako po neki ovaj paradajz čeri, da će i on finu slatkoću, pustit će svoj sok. Sada povrće malo pouljim. Tako. I sada na kraju začinjavam i napravit ću jedan povrćni bujon i to ovim mojim začinom domaće i ukusno, jer sa njim može da se napravi povrćni bujon vrlo lako. Evo ovako, u malo mlake vode rastvorimo kašičicu ili kašiku ovog začina i imamo apsolutno 100% povrćni bujon koji možemo da koristimo za dolivanje u raznorazna jela. Evo ovako, ja ću ovo da nalijem da se ova riba ne bi osušila, nego da bude fina i sočna. I još malo ovako po povrću. I to je to. Sada ovo može lepo u rernu na nekih 160 stepeni, 30-35 minuta i gozba može da počne. Evo, dragi moji, smuđ gotov. Evo, dragi prijatelji, moj vikend ručak je gotov i moram vam priznati da sam baš ogladneo od svih ovih finih mirisa i aroma. Nadam se da vam se dopao moj recept i moj mali putopis sa one zemunske pijace i da ćete probati i vi da napravite onako neki fini izlet i usput kupite neku finu ribu i napravite jedan ovako fin i ukusan, zanimljiv vikend ručak. I uživajmo u malim stvarima i budimo zadovoljni onim što imamo. Mi se vidimo u sledećem videu, do tada veliki pozdrav od mene.